Očekuje nas finale, ono za što svi generalno i treniramo i proživljavamo sve tokom cele sezone. Tako da ono što mogu da kažem ispred cele ekipe jeste da ćemo dati više od maksimuma i mnogo više nego što smo do sada pružali. Očekuje nas repriza finala Kupa Srbije, protivnik je Crvena zvezda. Nažalost, tu utakmicu smo izgubili. Tako da eto nam prilike da im se revanširamo. Mi smo s njima ove sezone odigrali dosta utakmica. Generalno svaka utakmica je imala neki svoj karakter, uopšte nisu bile slične. Tako da možemo svašta da očekujemo, iako manje više znamo glavne zvezdine odute i zapravo na koji način jedino mogu da nas ugroze. Tako da verujem u našu ekipu i verujem da ćemo odbraniti titulu šampiona Srbije.